Gde si, Vojislave? Nemate 100 godina. Ma da, nikako da stignem. Radim. Gde radiš? Pa trenutno ne radim nigde. Ujutru još i nekako, ali kad se vraćam, špic mi je... Sutra dajem otkaz, ne mogu više. Kada pomislim da treba da krenem na posao, meni dođe da se bacim kroz prozor. Čekaj, Miša je meni običao to mesto. Kao kad se otvori... Pa koliko ti to čekaš? Od kad sam diplomirao, 5 godina. Žena, konj, radim ko konj, vučem ko konj. E onda sam krenuo da čuvam starija lica. A nije ni to dugo trajalo, ovaj tetka Milka. Znači, ubio bi za posao Gajbe.